Gdje ste me ludi? Evo nas ponovo u sebi Engesvija. Danas ćemo igrati Minecraft. Ana! Minecraft. Nastavimo Skype mapu. Čekaj, dobro? Ej, čoveče! Alo, čovječe, ima nešto. Čekaj. Dragulji, penje. Dobro. Hvala na dragulji, brate. Ko te udari ona? Creeper bacili. Ama, creeperu. Što bežiš? Čekaj. Što bežiš? Nemoj da bežiš, čučuću. Sram te mi robe. Lutaću. Ma, izgubio sam ga. Čiči, ja ću te to. Me nikad ne mu da daš. Me nikad ne mu da daš. Mogu da krenem. Ubio sam. Ludi, to je to. Ne. Čekaj. Da li mogu da počekaj? Staklo. Kako da pogledam. Ti si lopov. Ima nešto dojelo, ne? Ej, brate, nemoj da si lopov. Ja lopov, ne mislim. A sad Super, Minecraft, okej. Dobro, ajmo. Svi Lena. Ne, Lenu! Ja hoću da spavam i mi spavamo, dobro? Amo? Svi Lena. Leno! Evo je Bela. Evo, Rana, dobro. Jedino Nešto da jedem. Evo, jedem. Otrov! Ne. Ma nemoj da bežiš od čamija, be. Ćao, ovo je sve za danas. Ćao! Ne!